Veliki svetski i domaći muzički izvođači nastupali su u okviru smotre umetnosti Mermer i Zvuci. Među njima nekoliko puta jedan od najplodnijih džez autora u Srbiji, saksofonista, kompozitor i aranžer Jovan Maljoković. Kad dođemo, Aranđelovac meni oduševi lepota naše Šumadije. Jer stvarno je predivno kad prođete ovim krajem i kad vidite kako je to sve lepo. A pogotovo Aranđelovac je meni veoma drag zato što sam ja rođen u Valjevu, pa nekako mi to bilo onako kad sam bio i gimnazijalac, često smo dolazili u Aranđelovac i uživali. A što se tiče muzike, drago mi je da imate divnu scenu i što su Mermer i Zvuci postali veoma značajan festival u Srbiji. Tako da, evo, ovo moje učešće mislim da će doprineti da taj festival postane nešto gde se naši umetnici srpski predstavljaju i izvode svoje nove programe. Mi ovde se osjećamo normalno kao kod kuće i bit će mi drago, svirat ćemo dosta i novog programa, dosta putujemo, sviramo i po Srbiji. Sad smo bili pre nekoliko dana u Napulju, predstavljali smo Srbiju na festivalu, letnji festival napuljski, a to su bili i dani srpske kulture, tako da, eto, drago mi je što putujemo i predstavljamo našu zemlju u najboljem svetlu koje može, a to jest predstavljamo Srbiju i srpsku muziku i balkansku muziku, tako da mogu da kažem da ljudi van Srbije se oduševe kad čuju tu muziku našu. Mi smo svi džez muzičari, ali je naša muzika ta zasnovana, znači, na onoj tradiciji srpskoj i normalno kao džez muzičari to radimo na svoj način. Ako uporedimo džez scenu u inostranstvu i u Srbiji? Da vam kažem, džez muzika je nešto što se ljudi opredeljuju iz velike ljubavi. Znači, ne možete voljeti džez muzičari pa da kažete sad ću ja da sviram džez, pa ne znam šta sa džezom da napravim, vile, bazene i ne znam šta, nego to je samo velika ljubav. Međutim, vidim da Beograd nekoliko godina već ima muzičku džez akademiju, što je veoma bitno. Srednja muzička škola također postoji. Tako da sada izlaze nove generacije, veoma sposobne, veoma talentovane i mi jednostavno sada nema više onih kompleksa kao ranije kad dođu džez muzičari, jer ranije je bilo i teška, veoma komplikovana s komunikacijom, nismo mogli da dođemo ni do dobrih nota, ni do dobrih ploča, ni sve to bilo teško. Sada je sve otvoreno, ceo svet je na dlanu i veoma me raduje što naša srpska džez scena je veoma jaka, a normalno u Srbiji postoji 15-16 džez festivala, tako da mislim da za budućnost srpskog džeza ne treba da brinemo. Gde se svira dobar džez? Koje autore možete nam preporučiti? Da vam kažem, sada u Beogradu nekoliko klubova ima i to su sve đaci muzičkih škola i njihovi profesori. Profesori su veoma mladi. Oni su završili akademije, neko u Gracu, neko u Holandiji, neko u Bostonu, u Americi, i svi su sad oni u Beogradu i u tih nekoliko jazz klubova vi možete vidjeti ono bukvalno najbolje što svira u Srbiji. Tako da je to sve ovdje sada. I normalno šta će se dalje dešavati, to će sve zavisi od tih mladih ljudi koji imaju talent, imaju znanje, znači visoko obrazovanje. E sad, dolazi ono glavno. Ko šta, kako doživljava, koju će muziku da napravi, koja su mu osjećanja, na koji će način to da izrazi. Ja mogu da kažem da mi je drago što sam evo pre nekoliko meseci objavio jedan album koji je eto jednostavno, mislim, pogodio ta neka naša Tanana osjećanja, zove se Duša Tanana. To je ta naša duša, našeg naroda koji ume da čuje tu lepu muziku i koji ume da osjeti to ono dubinski što je u nama. Tako da, pored džez muzike, znači, volim pravu našu muziku i pogotovo sa ovim mojim momcima s kojima sviram već dugo niz godina, a to su, spadaju najbolje profesionalce, najbolje džez muzičare Beograda. Sa njima sam taj album onako iz ljubavi uradio i još su mi pomogli moji prijatelji pevači. Teo sam da oni to lepo otpevaju na naš način. Tako da, eto, ja sam veoma zadovoljan, imamo koncerte, putujemo, a Aranđelovac, kažem vam, ovo mi je ko da sam kod kuće, ko da sam u Valjevu, lepo mi je i eto, želim vam što više ovako dobrih koncerata i što više gostiju, tako da želim vam veliki uspeh u stvari.